Dakle, formirali smo tri podtima, jedan je bukvalno za ublažavanje mera energetske krize u narednom periodu prema građanima. Zadatak je da obezbedimo ogrev za najugroženije, da obezbedimo hranu i eventualno novčanu pomoć za plaćanje nekih socijalno-komunalnih usluga. To je, dakle, za sad neki plan, aktivnosti smo razradili i treba uskoro da dođemo do tog detaljnog plana. Najteže nam je da odredimo kriterijume i broj ljudi kojima ćemo pomoći. Kriterijumi treba da budu jasni i transparentni, tu očekujemo najveću pomoć od Centra za socijalni rad i od Crvenog krsta. Drugi neki tim se bavi problematikom rada naših institucija, dakle škola, ustanova kulture, objekata za sport, da prilagodimo potrebama u tom trenutku kada se javi kriza, da omogućimo uštedu potrebnu i da vidimo kako da prezimamo u zimu na najlakši mogući način. I treći pod tim je vezan možda za neke dugoročnije priče, a to je energetska tranzicija grada zaista, kao obnovljivim izvorima energije, ka tome da budemo što je moguće samostalni kad je u pitanju energija, da se oslonimo na biomasu, na sunce, na štednju, da pozivamo ljude na energetsku efikasnost, da omogućimo još više novca za tu energetsku efikasnost, a već sada dosta izdvajamo novca i to je rad tih timova. Dakle, fokus je na to da prezimimo zimu sa što je moguće manje posledica, a da onim ljudima kojima je potrebna pomoć pomognemo na pravi način.